maser nije isto što fizioterapeut. Ljudi jednostavno nemaju vremena da se posvete nekoj fizičkoj aktivnosti koja bi bila dovoljna za njih. Recite mi šta treba da radim da prestane da me boli, sve ću da radim, a onda čim prestane bol, sve se zaboravi i obećanja padnu u vodu. Dobar dan i dobrodošli u Profesiju. Nastavljamo sa upoznavanjem interesantnih životnih poziva i ljudi koji su svojim predanim radom stekli reputaciju vrhunskih profesionalaca. Danas predstavljamo stručnjake, čiji zadatak može biti da unaprede naše fizičko stanje, eliminišu bolove i njihove uzroke, zatim da nas nauče treningu i pravilnom odnosu prema telu. Ova profesija je čovečanstvu mnogo puta pomogla da stane na noge i pokrene se. Upoznajemo poziv fizioterapeuta, a sa nama će svoje bogato iskustvo podeliti Olivera Popović, Mira Mitrović i Nenad Preradović. Nešo, kaži mi kako se postaje fizioterapeut i kako su izgledali tvoji počeci? To je bilo jako davno, 35 godina radim, znači edukacija je bila 7 godina za fizioterapeuta, 4 srednje, 3 godine studija, diplomirao 86. u Zagrebu, na to sam ponosan, zagrebački student. I imao sam sreću da sam uvek radio u ustanovama koje su bile jako stroge, vojnog tipa, Vojna bolnica Zagreb, dolaskom 92. u Novi Sad, Vojna bolnica. I od 2001. radim sam 20 godina u svom momentu i na svoj način. Da kažem, neka prva iskra koja je vezana za ljubav prema ovoj profesiji bila je kada sam bila devojčica, nekih sedmi razred, kada su mi otkrili probleme sa leđima zbog naglog rasta, torbe na jedno rame. Ja sam dobila krivinu u kičmi i zbog toga sam bila upućena na ortopedsko-hirušku kliniku Banjica, gde sam bila u tretmanu kineziterapijskih vežbi. I tamo sam videla veliki broj dece koji su imali iste ili slične probleme, ali i divne terapeute koji su imali puno pažnje i razumevanja u radu sa decom. Eto, to bi, da kažem, prvi kontakt sa ovom profesijom bio je još dok sam bila sedmi raz. Desi se nekada situacija u životu, jedan trenutak i prosto vam promene život. Tako sam ja odlučila, trenirajući odbojku, da upišem za fizioterapeuta, jer jedan od najtežnijih predmeta na Fakultetu za fizičku kulturu koju sam želela da studiram zapravo bila anatomija. Upisala sam srednju školu, a onda sam shvatila da je zapravo poziv fizioterapeuta ono čime ja želim da se bavim u životu. Tako da sam potpuno neplanirano ostala u ovom pozivu i vrlo često kada me pitaju da li bih promenila nešto, ne. Ovo je ono što jedino želim u životu da radim. Fizioterapeut sudeluje u postupcima procene stanja pacijenta i delovanje u terapiji kao i u područjima prevencije i evaluacije. Ovako ozbiljan posao traži veliko znanje, a nas je interesovalo kako izgleda obrazovanje i put koji se prelazi od teorije do prakse. Pre svega je potrebno završiti strukovnu školu za fizioterapeuta, potom višu školu i negde svako ko se odluči za ovu profesiju mora da bude spreman na izazove, na stalno usavršavanje, na stalno ulaganje u sebe, u svoje znanje. Mi, terapeuti, ne samo da se bavimo fizikalnom medicinom kao delom medicine, već moramo da imamo široko znanje iz drugih oblasti medicine kao što je ortopedija, neurologija, pedijatrija, reumatologija, pa čak i psihologija.
Pa za pravog fizioterapeuta, osim onog prave kliničkog edukacije, što je najbitnija, ja to zovem težak muka, suze, krv i gnoj, a to deca moraju da prođu, jer je to baza da se prođe bolnica, da se prođe klinička, fizikalna, a posle sa takvim iskustvom se može onda tražiti put u druge momente, u druge sfere interesovanja, pa i edukacije, doškolavanja, pa vidjet nešto i drugo u svetu, ko što je volio vidjeti Tajland, pa prenesemo još malo Azije i svašta onda tu možemo napraviti jednu dobru kombinaciju da bi bio samostalan dobar fizioterapeut. Ali baza, školovanje, 7 godina, sad postoji i visoka škola, znači to bi već bilo onda 9 godina obrazovanja za fizikalnog terapeuta. A za kakvog fizioterapeuta kažemo da je vrhunski fizioterapeut? Pa taj koji će povezati celu tu priču. Da ima iskustvo klinike, mora imati iskustvo klinike, mora da zna šta je klinika i da zna šta je hirurgija. Jako puno grešaka ima, jako puno neznanja, ljudi nastradaju iz neznanja i neinformacije. Ima razlike između personalnog trenera, oni su difovci, a mi smo fizioterapeuti. Isto kao što uvijek moramo naglasiti razliku, maser nije isto što fizioterapeut. Dobar fizioterapeut ne mora da bude dobar maser, jer je on dobar fizioterapeut, on zna tehnike fizikalne rehabilitacije. A dobar maser mora znati sve što zna dobar fizioterapeut, jer ima anatomiju. Zakon. Anatomija je zakon. Može se reći za ono koji ima puno znanja, zatim da bude elokventan, da ima jednu empatiju prema pacijentima, a isto tako mora da ima puno tolerancije i ljubavi prema ovom pozivu. Neki ljudi preferiraju lagane masaže, dok su drugi stava da masaža nije prava ukoliko nije i bolna. Šta na ovu temu misle stručnjaci? Na mom stolu terapeutskom sme da boli, a ne sme da boli kad odete kući. Zašto? Ako je dobar fizioterapeut i ako ima znanje i neki drugi tehnika koje ćemo nazvati šijacu, koje ćemo nazvati akupresura, koje ćemo nazvati hiropraktika, ali da stvarno ima verificirano da je sve to završio, absolvirao i da to znanje ima u malom prstu i da sa svojom intuicijom i iskustvom može da smisli da toj osobi sme nanijeti i bol u rešavanju tegobe za duže vreme. Onda takva masaža, odnosno medicinska masaža ili medicinska rehabilitacija ima pravo da bude i bolna. Ne. Nažalost, tokom 20 godina koliko sam manuelni terapeut, puno puta sam bila u situaciji da čujem raznorazne komentare vezane za tehnike koje su toliko nežne kao što je dodir majke i bebe, a da dobijem komentare da nikada više u životu ne žele da idu na te tretmane jer su toliko bolni. Tako da, apsolutno, terapijski tretmani i masaže ne moraju biti bolni. Postoje neke tehnike koje jesu bolne, ali su vrlo specifično bolne. Tada klijent, pacijent obično kaže da je bol oslobađajući, da je bol koji prije, jer je to posebna tehnika koja se bavi rešavanjem čvorića u mišićima koji svima nama poznat. Obično ovdje u ovom ramenom delu kad neko nekog pipa kaže jao šta je ovo, kakva je ovo, džomba, kliker i slično, upravo ta tehnika i ta terapija ume da bude bolna, ali to je kontrolisano u saradnji sa klijentom, pacijentom i to je nešto potpuno drugo. Tegobe sa kojima se mnogi ljudi susreću nastaju usled smanjene fizičke aktivnosti, dugotrajnog sedenja, stresa, specifičnih zahteva posla. Koji su najčešći problemi zbog kojih se pacijenti javljaju fizioterapeutu? Obzirom da mi radimo bukvalno od beba koje imaju samo 2-3 mjeseca preko vrtićkog školskog uzrasta, tu su nam adolescenti, stariji, poslovni ljudi, ali imamo i penzionere naravno. Znači, naš rad i dijagnoze sa kojima se susrećemo su šarolike. Ali ajde da napomenemo, najveći procenat sa čime se današnji ljudi susreću jesu problemi u leđima, u vratu, zbog sedenja, zbog neaktivnosti, to su diskus hernije. Zatim jako puno imamo sportskih povreda koje se ne dešavaju samo kod sportista, nego da kažem i kod običnog naroda. To su razni prelomi, uganuća, iščašenja. Eto, to su neki najčešći problemi sa kojima se mi susrećemo.
Nešto što je negde najbliskije ljudima je bol. I imaju ideju da neka stanja koje traju jako dugo, oni dođu kod nas sa idejom, e sad rešite mi to odmah, kao da imamo čaroban štapić i jednim zamahom ćemo to rešiti. E tu se ne završava problem. Problem je u onom trenutku kad shvate da i oni moraju da daju deo sebe u toj rehabilitaciji, u tom radu, a tu se onda javlja jedna u velikom broju lenjost. Ili kako oni kažu, recite mi šta treba da radim da prestane da me boli, sve ću da radim, a onda čim prestane bol, sve se zaboravi i obećanja padnu u vodu. Tako da, mislim da je nešto što je kod ljudi prisutno, dakle, da neko reši, da neko drugi reši njihove probleme, što je nemoguće. Ja uglavnom radim već dugogodišnje klijente, što govori negde da sam postao neki kao porodični fizioterapeut, kao što je nekad bio porodični lekar, pa ih pratim i po 20 godina, 25, to je veliki razvoj. Nekad je bilo ulepšavanje, nekad je bilo lečenje, nekad je bilo posle operacije, nekad je bilo posle trudnoće, nekad je bilo posle gipsa, nekad je bilo posle operacije. Znači svaki period u jednom životu čak bude vrlo različit i svaki put ću tako drugačije da pristupim. Sa svim mogućim aspektima fizikalne rehabilitacije, estetike, da se može takav problem da reši. I da ga rešimo na dobrobit i da budemo svi zadovoljni. Koji su najteži problemi koje si uspešno tretirao kod klijenata? To je bilo najviše u vreme kad sam bio na hirurgijama i u Zagrebu u vojnoj bolnici na hirurgijama i u vojnoj bolnici u ratnom stanju 91. do 95. 6. To su bile opasne stvari, jer su bile to nova saznanja, to su bile ratna hirurgija koju mi nikad nismo imali, učili smo samo informaciju, tad smo imali pravi rat, tad smo imali prave tegobe koje smo i mi svi u koracima učili. Kako hiruzi, tako i mi fizioterapeuti i ostali personal. To smo rešili vrlo dobro uz pomoć štapa i kanapa. Znanjem, upornošću, eto, to je bio najteži period to. U privatnoj praksi bude. Mnogi odustali su od neke oficijalne medicine jer je digla ruke medicina od njih. Čuli za mene, došli, uporni bili sa mojim iskustvom. Mi smo došli do isto dobrih rezultata, što mene čini opet vrlo sretno. Imali smo dečko od 28 godina koji je doživeo tešku saobraćajnu nesreću. Bila je preporuka da se uradi amputacija noge, međutim, uz raznu konsultaciju, ipak su to odložili i kao, ajde da vidimo šta će da se desi. Ali naravno oni su mu rekli da sa tom nogom nikada više neće moći ni da hode, da ju upotrebljava. Međutim, posle godinu i po dana terapija, dečko je zvao i rekao ja sam istrčao maraton. Tako da je to stvarno, taj osjećaj koji terapeut ima ne može da se meri ni sa čim. Profesija fizioterapeuta je dinamična i gotovo da je teško zamisliti dva ista dana u nizu. Da li postoji nešto što možemo nazvati tipičan radni dan i kako on izgleda? Pa ne postoji tipičan radni dan kod terapeuta, zato što svaki dan je izazov, svaki dan je poseban. Čak kada dolaze i pacijenti, isti pacijenti svakog dana na tretman, oni nisu istog raspoloženja. Svaki dan im zapravo prilazite individualno, što je veliki izazov. Ne možete da imate obrazac. Drugo, svaki pacijent je poseban, svaki čovek je poseban. Svako ima svoje potrebe i svog znanja onda izvlačite ono što je potrebno i što je podrška tog dana toj osobi. Ja ustajem u 7. Obavljam, znači, po kući imam dvoje dece, pa dok njih ispratim u školu i vrtić, onda dođem na posao, odradim svoje pacijente, nekada je to samo 5, nekada imam i 10, a ja, pošto sam i direktor i vlasnik ambulante za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, ja mimo rada sa pacijentima imam i neke druge obaveze, znači administrativne prirode, protokoli, sistematizacije, odlazak do banke i sve drugo što je vezano usput, prosto kao jedan preduzetnik sve što mora da uradi. Pa već veče prije polaska znam ko će mi doći sutra, ko se najavio, ko se zakazao i već znam šta sam s tom osobom radio prethodno, šta smo postigli od rezultata, šta nam fali, koje nijanse nas muče i za sutrašnji dan ja već se pripremam mentalno šta ja želim da dobijem i koji je efekat da dobijem na ono što smo dobili povratnu informaciju. Ovde je pustilo, ovde me nije popustilo, ovde žulja, ovde bode. I onda znam šta sam postigao i šta ćemo raditi sutra, nak sutra i kako ćemo da pratimo neki boljitak u
u rehabilitaciji ništa nije brzo, sve traje. U bivšim rehabilitacijama najbrže radio hirurški nož, a mi smo se mučili mjesecima. A sada kad radimo preventivu i kad ne želimo da dođemo do hirurgije, onda želimo da prosto učimo i da edukujemo pacijente da prosto svaki dan idemo na bolje, na bolje, na bolje. Svi znamo da je za zdrav i dugovečan život fizička aktivnost imperativ. Ipak, mnogi od nas te fizičke aktivnosti sprovode na nebezbedan način i to može biti uzrok povreda. Šta fizioterapeuti preporučuju kako bi telo postalo i ostalo zdravo? Svi govorimo spavanje od 8 sati, unošenje tečnosti, kretanje, pokret, sport, fizička aktivnost, pravilna ishrana, što zdravije ishrana koliko se može i svesnost da se u telu skuplja stres koji mora da se oslobodi. Dakle, način i tehnike kako ćemo sebi pomoći postoji jako puno, ali šta kome odgovara, on to mora u sebi da prepozna. Tako da fizioterapeut, manualni terapeut, maser, neko ko se bavi radom na telu je zaista ogromna podrška u ovoj priči. Ali pre svega krećemo od svesnosti našeg ponašanja prema telu i još jedna jako važna stvar, a to je da ne znamo da dišemo i da je to ključna stvar sada i danas da ljudi osveste i svoje disanje. Generalno, način života današnjeg poslovnog čoveka se uglavnom svodi na neaktivnost i na sedenje, dugo bavljanje ispred kompjutera. Tako da mi, zato sam i rekla, veliki broj ljudi nam se obraća upravo sa problemima sa vratom, problemima sa leđima, bolovima, problemima u rukama zbog korišćenja miša, u ramenima, zato što ljudi jednostavno nemaju vremena da se posvete nekoj fizičkoj aktivnosti koja bi bila dovoljna za njih. A recite mi šta radite kada vas lično nešto boli ili kada se povredite? Da, to je dobro pitanje, zato što mi smo ti koji uvijek dajemo podršku u normalnom funkcionisanju, povećanju pokretljivosti, smanjenju bola, a onda šta mi radimo? Pa, jako puno vežbam, zaista, jer da bi neko mogao da se bavi ovim poslom, mora biti u dobroj kondiciji, zato što je on taj koji mora da se prilagodi pacijentu, koga boli, koji ne može da se okrene, sedi, hoda. I vi njega morate da ispratite, znači vi morate biti u dobroj kondiciji. Tako da, jako puno se istežem, jako puno vežbam, vežbe snage, određene poze iz joge, do in. I što ja kažem, samo pomoć, određena ortopedska pomagala kao što i steki i neke čuvene bockalice, pranamati koji zapravo olakšavaju ne samo na fizičkom nivou, nego i podrška nekim meridijanima i tako. Prosto unutrašnji balans. Ja sam sebe lečim. Ja samo ću tražiti stručno mišljenje da li će to biti rengen, da li će to biti CT, pa da ja to prosto nešto, aha, da imam tu dijagnozu, sad znam to je to i ja sad tu mogu da se hendlujem sam sebe, niko ne zna, niko ne vidi, pitam referentnu ako je do nekakve terapije da bi ja trebao, ali ostalo je sve vrlo, vrlo sebično, sam sebe lečim. Ja sam u 57. godini, mislim da se dobro držim. Biti fit, biti u trendu, biti čvrst, jak, zdrav, dobre energije, imamo padove, imamo uzlete, ali trajem pa trajem. Ovo je profesija u kojoj ima mnogo bola, ali za uzvrat nudi veliko ispunjenje. Šta je njena najlepša, a šta najteža strana? Najlepša strana je rad sa pacijentima i kad vidite da vaš uspjeh i trud dovodi do rezultata i naravno ti osmesi i zadovoljstvo klijenata kada izađu odavde srećni i kada mogu da se vrate i svom profesionalnom i svojim dnevnim aktivnostima. Ali kao što sam i napomenula, kada dođe roditelj pa kaže moje dete je prohodalo recimo sa tek 3 ili sa 6 godina, znači zbog neke teže dijagnoze, onda nam često pacijenti šalju snimke, slike, čestitke, zahvalnosti. To je, da kažem, najlepša strana ovog posla. Moj posao, ulazak u nečije telo, ulazak u njegovu auru, to mora biti dijalog, to mora biti naš razgovor i moramo doći do boljitka. I njegov osmeh kad krene na vrata kaže rešili smo. Da li privremeno,
ili ćemo učiti pa da to bude dugotrajni proces. Zadovoljstvo, osmeh, zahvalnost da ste nekome pomogli, kažem, koje ne može biti uopšte materijalna nadoknada, nego govorim taj osjećaj lepote koju vi vidite u očima, da su ljudi zahvalni jer više ne boli, jer mogu da hodaju, jer mogu da se počešu, jer mogu da se počešljaju, umiju. Ali, nažalost, puno puta budu stanja gde ste u situaciji da zaista ne možete da rešite nešto. Nažalost, mi svi ne znamo sve. Dakle, toga treba da budemo svesni i ono kako se kaže, što više znam, vidim koliko ne znam. I taj strah zapravo koliko toga još ima je nešto što treba da se poštuje. Nismo ni mi svemogući, prosto niti je medicina svemoguća, tako da postoje slučajevi kada vi stvarno ne možete pomoći u tolikoj meri koliko bi ne samo mi, nego i sam pacijent to želeo. Mnogi od nas nisu svesni svih prednosti koje fizikalna terapija može da ponudi. Zbog čega je ova vrsta terapije važna i na koji način doprinosi kvalitetu života? Fizikalna terapija je važna pre svega u prevenciji da ne dođe do raznih povreda i problema, ali ako ipak dođe do toga, onda je ona veoma bitna da se taj pacijent, odnosno klijent, reši bola, da može normalno da funkcioniše i da se vrati ne samo u profesionalnom, nego i u svakodnevnim, da kažem, dnevnim aktivnostima. Fizioterapeut je zapravo jedan od važnijih članova rehabilitacionog tima. A ono što je još važnije za samog fizioterapeuta da je on jedan veliki edukator svake osobe. Dakle, govorimo o promeni načina života koji je sada smanjeno kretanje, preveliko sedenje, ogroman stres i jednostavno sve te stvari ostavljaju posledice na strukturu, na mišiće, na kosti, na zglobovi, na normalno funkcionisanje. Ako govorimo o ovim opštim stvarima, ako govorimo o rehabilitaciji, onda zaista postoje veliki broj grana medicine i oblasti gde je fizioterapeut prosto podrška tom timu. I kardiopulmonarni, i traumatologija, i reumatologija, ortopedija, neurologija. Dakle, to su sve oblasti u kojima je fizioterapeut važan deo tima. Moramo da budemo i edukatori i preventiva. I to je negde bila moja intenca, prevencija na vreme, dok se još nisu tegobe pojavile, ako su se pojavile, što ih više usporiti, što sporije da idemo u progresiju, jer naš ritam i tempo će da ide u progresiju. Ta obolenja idu u progresiju, ali ako ih držimo pod kontrolom, mi ćemo da trajemo jako dobro. Znači, te tehnike koje nisu bile kao postoperativne, a zovu se preventivne, zovu se edukacija, uključiti se u sport, rekreativni, ja sam protiv profesionalnog sporta, gdje se izrauba telo, gdje se uništavaju mladi ljudi, završe na otpadu, dođu novi pa ih zamene. Rekreativno da, a profesionalno je vrlo teško jer to su samo odabrani ljudi. Šta bi bio tvoj savjet svima koji bi voleli da sutra budu fizioterapeuti? Morali bi da otkriju tu ljubav koju imam ja prema tom poslu. To treba da svako ponaosob otkrije. Kroz edukaciju će proći jako tešku edukaciju, ako je korektna, a onda se može usmeriti i stvarno da bira posao. Da li će biti u sportu, da li će biti u estetici, ja sam ušao u estetiku, da li će biti u pedijatriji, da li će biti u gerijatriji, da li će biti u sportu, da li će biti u timu prvih stručnjaka za svih sportova. Znači, u svakoj sferi mogu da rade fizioterapeuti. Prvi put da sve prođu, tešku edukaciju, a posle da kaže ja se profilišem za ovo. I da bude tu prva liga. Moj savjet jeste da slobodno uplove u ove vode, da je ova profesija jedna odlična profesija i ja lično, kada bih ponovo birala profesiju, kada bi se neko vreme vratilo, ja bih ponovo izabrala isti ovaj posao. Ona donosi toliko puno zadovoljstava, sreće, zato što kada vidite da pomažete ljudima i kada ste mu omogućili da on može da obavlja sve one stvari koje nije mogao zbog same povrede ili prirode bolesti. Pa da preispitaju sebe još jednom, da li zaista uživaju u pomoći i podršci ljudima, koliko vole ljude za početak, koliko ih raduje rad sa ljudima, koliko su spremni da uče, da stalno uče, da stalno ulažu u sebe
koliko su spremni da poveruju da je rad na telu zaista nešto prelepo i da jednostavno uživaju u svim tim sitnim stvarima koje urade, a zapravo su ogromne stvari za ljude sa kojima rade. Fizioterapeuti su veoma strpljivi ljudi, a rezultate njihove terapije vide se nakon posvećenog i upornog rada sa pacijentom. Fizioterapeut je u velikoj meri i psiholog, sposoban da pruži podršku i aktivno sudeluje, posebno u trenucima kada pacijent posustaje, jer mu je proces oporavka težak i bolan. Komunikacijske veštine terapeuta su od ključne važnosti u ovakvim momentima, a najbitnije što o ovim plemenitim ljudima treba da zapamtite je da za njih profesija znači znanje, empatija, zdravlje. Lepota slobode pokreta. Najljepši posao na svetu.